del gol finale, vedi, c'è la mia stessa finale. No, no. Ne. Ne. Je zura, nije? Ne. Ne, kao da ovo, da ovo. Samo smo prijatelji. A prijatelji, da. Do sada, a? Pauze ili posle pauze? Ne, ne znam. Ne, prije, svi vam pozdrav prije. Da, da. Koja je onda? Druga. Doctor! Tri doktora kod novih igrača. Šaka? Nem blagješ, da su drgli bilicu zbog klinča, ali samo su uvrtili.